Poštovani gledaoci, dobro jutro. Danas je drugi dan Božića, mir Božji, Hristos se rodi. Prvu jutarnju kafu danas ćemo popiti sa glumcem, sa novinarom, voditeljem, piscem, Markom Vidojkovićem, aktivistom. Možda i glumcem, ne? Možda se nisi zezno. Izvini, ovo je stvarno lapsus, apsolutno nisam... Neki glumci su ti u glavi. Da, nešto sam, možda sam nešto razmišljala. U svakom slučaju, kako si proveo Božić? Pa, cool, u krugu porodice, a? Kao što ti treba, da. Običaj i nalaž. Sada sam te ja malo zatekla, ne možeš da prestaneš da se smeješ. Da, ne, i ne pijem kafu. Pazi, znači, popuno se ne uklapam u ambijent, ali nema veze, ću toliko biti zanimljivije. Svakako smo, uz ovaj moj lapsus smo se opustili i možemo da krenemo neke, možda i ozbiljnije teme, s obzirom na to da tebe uglavnom zovu da prokomentarišeš one dnevno političko aktuelne teme u zemlji. Šta se trenutno događa? I nekako da kažeš ono što misliš, s obzirom na to da si jedan od onih javnih ličnosti koji imaju stav i također se, eto, ne libi da to i kaže. Ono što misli. I gađa pravu centar. Jedan od mojih mana. Je li to mana ili prednost? Ne, zezo se, pravim se sada lažno skroman u skladu sa Božićem. Ne, nego to je prosto tako kakav sam. I dugo vremena je to tako. Naravno, mislim da čovjek treba radi na sebi. Nismo svi mi rođeni iskreni i aktivisti ili ne znam ja šta. Nego to valjda potiče prvo od vaspitanja, od porodice. Pa onda tu naučiš prvo neke stvari, naučiš kako da se odnosiš prema pravdi i nepravdi, prema laži i istini. Onda posle toga moraš da se rveš sa društvom, jer te društvo uglavnom sputava. Društvo gleda kako da te ponizi, gleda kako da od tebe napravi roba, gleda kako da od tebe napravi slugu koji ne pita puno, koji... Ja sam odmah tu, dakle, čim sam došao u dodir sa takvim društvom, odmah sam odreagovao, postao sam panker, još sa nekih 13-14 godina i od tog trenutka moj životni put i put ovog društva su dve, pa usuđu se kažem, suprotstavljene putanje. Tako da nikada ovo društvo nije bilo, po mojoj meri verovatno nije ni jedno društvo na planeti, a ovo pogotovo. I kako sam prerastao, dakle, odnosno prerastao iz anonimnog studenta prava i tako dalje, običnog šetača, čovjeka koji se, da kažem, omladinca koji se bunio protiv diktature Slobodana Miloševića, išao sam na sve moguće proteste, stigli smo danas do mene kao javne ličnosti koja ima odgovornost za ono što je iskazano. Srećom, umeđu vremenu sam se iskalio dovoljno da, eto, pričam ono što mi padne na pamet. I druga, možda još bitnija stvar, često se zeznem u proceni, ali priznam da sam se zeznao. Tako da ljudi u stvari kada mene gledaju i slušaju, imaju živi prenos stanja u mojoj glavi. Dakle, neću reći, dosta puta su me nasankali razni političari ili ovakvi ili onakvi, pa sam ja javno im pružao podršku, pa sam onda se javno odricao podrške, pa tako sve vreme imamo jedan reality u kome ne znaš ko te laže i ko će sledeći da te slaže, da te prevari, a ti moraš nekako sve vreme da reaguješ zato što si javna ličnost. Eto, tako da to je moj Božić. To znači da si sada na oprezu? Ne, nisam, ja ne umem da budem oprezu zato što mi jezik brže od pameti, tako da to on krene sam od sebe, a onda mozak kaže stani, čekaj, nemoj, i dok mozak stigne do jezika, jezik je već izgovorio ono što je naumio. Marko, pitala sam i juče Jelenu Mlačića, pitaću sve svoje goste, da li javne ličnosti imaju veću odgovornost i da li bi javne ličnosti trebalo javno da iznose svoj stav s obzirom na to da jako malo njih kaže ono što zaista misli? Uglavnom se svi ne bave politikom, ne znaju čemu se radi, ne gledaju informativne emisije i tako dalje, ali da li je zaista tako? Smradovski mentalitet ovog naroda i podanički mentalitet ovog naroda je, dakle, oslikava se u njegovim javnim ličnostima. Kakav narod, takva je elita, kakav narod, takve javne ličnosti. Tako da nisu javne ličnosti nešto, Bog zna kako, bolje od ostatka naroda, one su samo javne.
znači izložene su. A pošto je narod takav kakav je, nisam baš, trenutno je na vrlo niskom duhovnom nivou, ako ću, evo da se usudim ja da komentarišem duhovni nivo, ali svi vidimo i svi znamo kakva je okolina i svi vidimo koliko se ljudi jeftino prodaju. I svi vidimo koliko ljudi vole da ćute i da gledaju na drugu stranu samo da bi njihov neki mali život ostao mirniji. Onda u toj, kada to vidimo, onda je jasno da i javne ličnosti se isto tako prave blesave. Ima nekih javnih ličnosti koje malo zatalasaju, a onda prestanu da talasaju, to me možda još i više nervira, zato što ili ima javnih ličnosti koje naprimjer podrže neku opozicijonu opciju, pa ih onda ta opozicijona opcija razočara, pa onda te javne ličnosti krenu da laju samo protiv te opozicijone opcije. Zaborave šta je u ovom trenutku naš glavni cilj, a to je borba protiv diktature. E, to je, dakle, javne ličnosti me uopšte, naravno da je njihova možda odgovornost veća nego, mislim možda nego sigurno, zato što oni imaju priliku za javni nastup. Kad se sedim samo nastupa Bože Koprivice na dodeli Ninove nagrade prošle godine kada je prozvao Beograđane da izađu na izbore i da glasaju protiv ovog zla, što oni nisu poslušali. Tako treba javne ličnosti da se ponašaju, da prave skandale neprekidno, oni znaju da će onda u tom trenutku da se dovedu u situaciju kao evo ja, da se pojavljaju samo na TV Naša ili na TV Šabac. I ni na jednoj drugoj TV. Ali to je cena. Mislim, ja ne bih ni voleo da ne znam ni šta bi radio. Ja i ove nacionalne frekvencije smo se posvađali još 2013. 2015. U par jutarnjih programa sam bio da sam me ovako pričao kao kod tebe, ali tamo je to ispao neki problem. Prvo na Pinku u oktobru 2013. pa onda na prvoj u februaru 2015. ako se dobro sećam, toliko retko gostujem na nacionalnim frekvencijama da upisujem te datume zlatnim slovima u svoje kalendare. A eto. Misliš li da će se to promeniti? Šta? Možda će se promeniti situacija u medijima u skorije vreme ili nema toga? Situacija u medijima se... Pa, šta ja znam, zavisi ko im je gazda. Sad je gazda trenutno Aleksandar Vučić. Prema tome, kad je gazda Aleksandar Vučić, zna se kod to gazde kako stvari funkcionišu. Nema cile mile, nema levo desno, nego samo av. I to je tako u svim tim medijama. On se osigurao kupovinom prve i O2 da ne dođe do nekog iznenađujućeg talasanja tih televizija kod grčkog gazde. Sad ima sigurnog gazdu, bar on misli da je gazda siguran, vidjet ćemo. Za sad sve ide po planu, ali stvari u tome ko ti izdaje naređenje. Znači, kada pogledamo, na primjer, Bujoševića, direktora RTS-a, jasno je, baš je jasno da koliko, nisam verovao da je čovjek toliko moralno nisko pao, ali to je zato što je on u vreme emisije Nije srpski ćutati, koje je vodio, to su bila neka daleko normalnija vremena od ovih, tako da tek u teškim vremenima se vidi ko je koka nula. E, ali kad je neko nula, onda znači da trpi pritiske od onog koji je jači. Trenutno on trpi pritiske od Aleksandra Vučića. Sutra da mu dođe neko koji je jači od Aleksandra Vučića, to može biti neko, bilo ko sa zapada, na primjer, ili otko znam, mi mu kaže, aj, menjaj program. Ko zna, možda dođe i do nekog iznenađenja. Dakle, uglavnom između, postoji jedna hijerarhija, dakle, u ovoj zemlji imamo Aleksandra Vučića na vrhu piramide, imamo sve nas ispod tog vrha piramide koji zavisimo od njega i njegove milosti, ali iznad njega postoji neko. To je ono na što on najčešće ne računa i po svom ponašanju vidi se da često zaboravi kako je došao na vlast. On verovatno ima iluziju da, pošto ima puno plaćenih sendvičara koji mu uzvikuju poruke ljubavi, on verovatno ima iluziju da njega neko voli. On nije poput Slobodana Miloševića došao na vlast na krilima, da kažeš, narodnog nekog ludila, kao što je bilo u vreme Slobe, ili narodne gluposti. Ne, on je došao pokvaren. On je došao na krilima pobjede Tomislava Nikolića i dila sa Mlađanom Dinkićem i Ivicom Dačićem. On je došao na kvar
On je čekao iza ćoška, čučao, sačekao da se završe ti izbor i onda je odjednom postao PPV. Dakle, kada se pogleda njegov početak, jasno je da on, da njegova snaga nema utemeljenja u nekoj realnoj ljubavi podanika, nego jednostavno njegova slava i njegova moć ima najviše utemeljenja u podršci koju je dobio s polja, kao neko ko je doveden za uvo da reši Kosovo i čiji se rejting pumpa neprekidnim pojavljivanjem na svim televizijama. Ali stvorio je takvu sliku o sebi i sigurno ga je narod, iako ga možda nije u početku toliko voleo, sada ga je zavoleo. Ma kakve. Nije, narod je pokvaren, tako da narod se samo pravi da ga voli. Dok god ima nekog ćara, dok god dobije 2000 dinara za glasanje ili paštetu sa Vučićevim likom ili tako. Znači, treba shvatiti da je taj narod ojađen do kraja. Ne može se sve sad svaliti na narod jer on je sve uradio da uništi opoziciju, medije i narod. I uspio je u tome za ovih 7 godina. Doveo je narod na ivicu take bede da narodu nije bitno da pogleda ko je na glasačkom listiću, nego je bitno da li će da mu dođu neki dripci iz Pančeva ili iz Vršca da mu cepaju drva i onda će on, zato što su mu iscepali drva i dali prašak za veš ili ne znam ja da li daju sada nešto skuplje, verovatno daju sve jeftinije i jeftinije, onda on zaokruži i glasa onako kako mu je rečeno. Dakle, izborni demokratski proces je potpuno anuliran u ovoj zemlji. E, zaboravim se šta je bilo pitanje, letim sa teme na teme. Nema veze, bilo je pitanje, odgovorio sam na pitanje, da li ga narod voli? Ne voli ga, definitivno ga ne voli. Dakle, kada ti moraš da imaš, ajde da vidim njega da skupi 1000 ljudi, ako može, nekih, a da nije naredio ili platio. Evo kaže, miting podrške meni, tu i tu, tad i tad, ajde da vidimo ko će da napravi ono Facebook event, jel? Da se zapljunu ljudi, ali bez da iko zove telefonom, da šef zove ove, pa kažu, ajmo sad spiskovi da vidimo da li može da skupi i 500 ljudi. Ja nisam siguran da bi došli ljudi iz njegovog najbližeg okruženja. Dakle, kada bi se stvari odvijale... A mogu da budu članovi stranke ili ne? Da ne budu članovi stranke. Ma nek budu i članovi stranke, nije stvar u tome, ta stranka je, zaista nije bitno da li ona ima 100.000 ili 700.000 ljudi kada se zna da su ljudi u tu stranku ulaze iz, samo iz koristi, znači iz najbednije koristi. Član si ono naprednjaka, kao što su nekada bili članovi DSS-a posle Slobodana Miloševića. Ko zna, sutra kada ne bude naprednjaka, trebalo bi prosto ugasiti takav sistem, jednopartijski sistem je nešto što je u potpunoj koliziji sa demokratskim društvom. Znači, mora se prestane sa megalomanskim i ogromnim strankama. Dakle, kada jednom se dođe na kraj, kad jednom dođe kraj Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Marko, dosta puta svi ponavljamo, situacija u medijima je takva, teško se živi, paralelna stvarnost je stvorena, prosto svi zatvaraju oči pred problemima itd. itd. Međutim, kako se to dogodilo i ko je tu zatajio? Da li možda kritika ili elita? Pitam te i kao pisca, ali i kao nekoga ko ima vrlo izraženu svest o političkim događajima poslednjih 15 godina. Pa, sećam se da je, dobro se sećam, 2012. da je atmosfera u društvu bila takva da, dakle, vlast Demokratske stranke je toliko postala omražena zbog navodnog lopovluka, zbog nameštanja tendera i tako dalje, da je Tomislav Nikolić i njegova eventualna pobeda na izborima doživljavana kao nekakav korektiv te loše, da kažem, žute vlasti. Ono što se desilo odmah potom jeste stvaranje jednog mnogo goreg sistema prema kome sve što su radile demokrate ili ljudi koji su vezani za demokrate deluje smešno i naivno, jer ovaj kriminal s kojim se sada suočavamo stvarno nije normalan. Prvo što se desilo kada je Vučić postao PPV, jer to je neki početak našeg sunovrata, prvo što se desilo, to je, dakle, hapšenje ministara i hapšenje nekih funkcionera DS-a. Hapšenje, bili su tu Dragin, bio je tu Dulić, bio je tu Mišković. Dakle, prvo se hapsilo, da se pokaže kako će sada odjednom da
se stvari dovedu u red i kako će sada odjednom da se da sve bude mnogo bolje i tako dalje. I to je trajalo jedan kratak period. Dakle, prvo je išlo zastrašivanje putem hapšenja, a onda su krenuli mediji da padaju jedan po jedan, jedna po jedna emisija, polako ali sigurno, sve ovo vreme. Ja se sjećam, imao sam tu nesreću da sam radio kao kreativni urednik u dnevnom listu San krajem 2012. godine, to su bile druge novine Ace Rodića, a ispostavilo se da negde iz nekog mraka odozdo, u stvari iz nekog mraka, konce poteže baš Aleksandar Vučić. Tako da sam video iz prve ruke kako izgleda to kada ti se javlja ko će biti uhapšen sutra, kada se javlja kakve su naslovne strane, kako izgledaju spinovi. To je toliko bilo odvratno da sam dao bio otkaz posle, sad ja ovu priču pričam stoti put, ali dobro je, to je lepa božićna priča. Dao sam otkaz Banetu Bjelici posle 7 dana. Mi sam znao, ja ne mogu ovo, čoveč. Ja nisam znao da je ovo ovakav užas. Onda me on zamolio, ostani u razeru još malo. I ja sam bio u fazonu da, ok, ostaću, ali ću da pišem kolumne svaki dan, 5 puta nedeljno, parnim danima protiv Nikolića, ne parnim protiv Vučića. Da se nauče pameti, da se nauče demokratiji, jer onoliko sam pisao bio protiv prethodnoj vlasti, nisam se uopšte libio da kritikujem, onda sam bio u fazonu tek ću protiv ovih pokvarenih novoradikala koji dođeše na vlast baš ovako jednim pokvarenim putem, a ne pošteno i demokratski, te ću njima da pokažem. Onda se novine ugasile, a svi mediji se za mene zatvorili. Na kraju sam negde usput skontao da je to poteklo baš od tih kolumni i od te moje prilike koja mi je pružena u Sanu, a da ja nisam bio ni svestan. Niko mi nije rekao, slušaj, ovo su... Nego ti provališ odjednom, provališ, jasan ti je taj način funkcionisanja Aleksandra Vučića i to je nešto pored čega ja i sa čim ja ne mogu da funkcionišem. To je nešto što popuno odudara od svega šta sam i kakav sam ja. Tako da sam na samom početku video kako će to izgledati. On je uzleteo, Informer je uzleteo pored njega, on je stvorio Srpski telegraf. Dakle, San je bio pa smo se probudili. Onda kupio je Alo i ostale su na kraju samo dnevne novine Danas, pošto ovo ostalo nije je okej, ali Novosti, Politika, to je u državnom vlasništvu, znači tamo su neki Vučelići, jebote, tamo se ponavljaju 90-te, znači haos, pogledajte ilustrovanu Politiku koja ni 90-ih nije tako izgledala, znači imamo neke nove mutante medijske koje su napravili naprednjaci i njihovi dupe uvlakački novinari. Ali imam utisak da hoćeš da kažeš da si bio sam protiv svih. Da li je bilo još nekoga tu koje je tada mogao da kaže, odnosno i sada, imam utisak da oni koji kritikuju uopšte događaje danas, u današnje vreme, da mogu da stanu u par novina, par televizijskih emisija, mi to ismevamo, pogledamo, da, ovo je bilo glupo od strane toga i toga, da, da, malo satire, ne smijemo se, ali odgovornost ne postoji, zar ne? Ne bih rekao da sam sam protiv svih, ja sam samo malo manje medijski izložen, pa sam malo više nadrljao. Dakle, ja kao pisac i nisam sad neka top A celebrity, što bi rekli, nego sam ono dolen u mulju kao i svi ostali pisci. Mi smo uništarije generalno gledano i u normalnim društvima, a kamoli ovde. Tako da, pošto mi inače jedva preživljavamo, mnogo je lakše zgaziti nas i ugnjetavati nas nego, na primjer, nekog glumca ili nekog pevača, nekoga koji ima masovniju publiku i nekog koja je prepoznatljiviji. Dakle, imamo mnogo prepoznatljivije ljude od mene koji sve vreme govore šta nije u redu, zašto nije u redu, pratimo ih, svi znamo ko su oni. I njih je lakše, njih je teže gaziti. Sada mene je lako zgaziti, ali ja sam jedna otporna buba švaba koju i kad zgaziš ja se izmiguljim pa nastavim da te nerviram. Eto, ja sebe tako doživljavam u kontekstu ovog režima. Svakako da ti imaš svoju čitalačku publiku i tako dalje, nećemo sada, ne bih ja to tako rekla i ne bih tako nazvala. Znaš šta, evo, ne, pa, znači, čitalačka publika, ako se proda, na primjer, 20.000 primjeraka knjige, što je neverovatan broj, a desilo se, na primjer, sa poslednjom mojom knjigom, te opet ništa u odnosu na to, na stotine hiljada YouTube pregleda nekog pevača, samo u tom smislu. Ne kažem da su pisci, to je takav je uloga pisca u nevaspitanom i kretenskom društvu, nikakva. Dakle, ali ovaj ne prašta. I
baš sam na svojoj koži, dakle, osetio to još tada, dakle, 2013. da sam apsolutno zabranjen. Da sam na crnoj listi, da ne može da se pojaviš nigde, nema veze što ti izašla knjiga, ne smiješ da daš intervju, nema veze što ti izašla knjiga, ne možeš da održiš književno veče, ne smeš da održiš književno veče. Tako da sad možemo da nabrajamo ono da u nedogled da mi ovaj, da sam dobio dojavu da sam na crnoj listi za... čak za premijeru jedne predstave u Narodnom pozorištu kod ovog bivšeg upravnika Gajića. Dakle, ludilo! Ludilo od crnih lista. Perica Gunjić, moj dobar drug, s kojim smo zajedno, on je bio urednik Playboya, ja sam tad bio izvršni urednik, on sad radi u Cenzolovci, on me moli već izvesno vreme da napišem jedan tekst o svim svojim iskustvima sa cenzurom. Jer stvarno ima ih neverovatnih na svim poljima, u svakom mogućem smislu, zaista kao da postoji crna lista i kao da su vrlo crni slovima napisane, je napisano moje ime i prezime. I onda, šta ja znam, mislim, sad smo došli do toga da ja više, evo i ti si me tek kao poslednjeg prepoznala kao pisca. Prvo kao novinara, pa kao lajavca, pa tek onda kao pisca. Ne, ali to je potpuno normalno, zato što mene ljudi trenutno ni ne prepoznaju kao pisca, nego kao jednog onih što... Ne, oprosti, ja priznam svoju grešku, ovo je bio zaista lapsus, ne zbog toga da bi sad mi nešto postali popularni i da bi ovo pregledalo ne znam koliko ljudi na YouTube-u, već zato što je to zaista bio lapsus. Prepoznam te kao pisca i čitala sam tvoje knjige, ali htjela sam da krenem od toga što si pre svega pisca. Nisam htjela da te grdim, nego sam samo htjela da kažem da i tvoj nenamerni lapsus je oslikavanje činjeničnog stanja, da sam ja mnogo manje za ljude pisac, sam mnogo više onaj kao Kenja protiv Vučića. Da se izrazimo. Lepo ćemo se izražavati. Ajde, začujemo. Pardon. Mi imamo, ipak je jutarnji program, imamo nekog gledalaca na vezi ko vjerojatno želi da te pozdravi. Dobar dan. Izvolite, ko nam se javlja? Dobro jutro. Ovde Nada. Želeo sam da pozdravim vašu televizoru Narodnu i ovog dečka. Jako, mislim, nešto ne mogu da opišem kako me... Htela sam da ga pitam jedno pitanje. Baš zato što iz tog njegovog razgovora, da ne ponavljam, držimo podršku, jako nas je malo, jako malo, takvi kao što ste vi. Iskreni, pošteni, radni, vredni. Verujte, ja vam mogu biti i baka, ali jako me boli. Samo treba ovo najnovije, što šizofreno, već 2 meseca Vučić govori o ovom odlikovanju. Da li je moguće da jedan čovek cenjeni u svetu, da će dati ovakvome jednome... odlikovanje i nagradu. Da li se stvarno i to će dogoditi? Šta nam se sve događa? Ja ne... Ma to je malo što ste vi rekli. Mi platimo, ne možemo papir da dobijemo. Mi decu ne znamo više da puštamo nigde. Mi nismo sigurni za život. Hvala vam. Ovo je, kako da vam kažem, robija od života. Mi ne znamo da mislimo svojom glavom. Ne znamo da kažemo. Nas gaze na sve strane. Verujte, ja kao starija žena, najgore smo poniženi u državi, mislim, i posebno deca. Deca su stradalnici, teški već unazad, to se ne može opisati. Razumeli smo. Hvala vam, gospođo, što ste se javili. Marko, čuli smo, imamo dve stavke, šizofreno društvo i da prokomentujemo. Putin! I da prokomentarišemo odlikovanje. Jeste, to je glavna tema danas. Hvala gospođi. I da li nas je zaista toliko malo? To je rekla. Evo imamo te tri. Nije nas malo. Baš zbog ovoga kako se gospođa osjeća, mi šetamo svake subote u 6. Jer nije ona jedina koja se tako osjeća. Ja se isto tako osjećam. I to je ono što me izgoni na ulicu. Ne, nikakav drugi osjećaj, osim osjećaja potrebe da postoji jedno mesto na kome se osjećam apsolutno slobodnim, a to su beogradske ulice, jer poglavnik nema herca da izbacuje policiju, nema herca da nam kaže kuda smemo da idemo i šta smemo da radimo, on to pravda nekakvom demokratijom, ali to je čist kukavičluk. Dakle, ona kolona može da ide kuda hoće, može bilo kome da zakuca na vrata. To je činjenica. Vidjet ćemo šta će da bude dalje. Tako da, baš zbog tog osjećaja bezizlazja, moralo je na kraju da se završi na ulici. I super, ja volim kad je na ulici. Bolje nego kada moramo da kroz razrušene institucije izmenimo nešto što ne može da se promene. Što se tiče Putina, ja nisam neki veliki fan Vladimira Putina. Ja iskreno mislim da ovim svetom upravlja jedan
višestruki imperializam, da je Rusija jedan od tih imperialističkih nosilaca u ovom trenutku, Ameri, Rusi, Kinezi, sve sami imperializmi na sve strane, to su sve, dakle, potkupljivi likovi. Istraživao taj orden Aleksandra Nevskog je misterija. Dakle, juče sam na jednom mestu pročitao da to nije deljeno od 1917. Dakle, ovaj je jedan od novih nosilaca. Da li su oni bili u fazonu, ovaj dao neke pare, moramo da mu damo neki orden? Ja mislim da je tako bilo. Ajde, šta ćemo da mu uvalimo? Šta nismo davali 200 godina, ono, da mu damo, jer onda kad pogledaš ko je dobijao taj orden do 1917. Dobro, da, logično je što nije od 1917. zašto su posle bili komunisti, ali nije bio ni ovo novije vreme dodeljivan taj orden, onda su to bili neki ruski oficiri, podoficiri, pa onda neki doktori, pa onda neki industrijalci. Uglavnom, Rusi, bio je Njegoš i evo sada ovaj. Dakle, to sve govori o Rusima i o Putinu. To najviše govori o njima, što mu uopšte daju orden. Da li je on dao orden čisto da bi sada... jer nije ni sve jedno kad ti Putin da orden, znaš, to je kao da ti nacrto metu na čelo, razumeš? Jer tebe su Amerikanci doveli na vlast, a Putin ti je dao orden. Znači, baš te zajebo, mislim, da se razumemo. Nije baš ovome lako, možda je njemu super, znači, znalo se i u oktobru, jer su tada već dobro obavešteni smradovi iz njegove ekipe, već morali da, ajde, bit ću pristojan, jel, drugo je Božićno jutro, pa ću da kažem, morali su da trtljaju, da ga šef će da dobije orden od Putina, od Aleksandar Nevski. Onda su Rusi rekli, mi ne znamo ništa o tome, a vama ćemo da, znači, ono, ima da par beba ušiju što ne možete da držite jezik za zubima. I onda evo ovaj sad dolazi 17. znači ovde, ovaj će da ga dočeka. Mislim, ne vidim tu ništa dobro po nas. Dakle, to je, gledamo jedan reality Vučićevog čerupanja i situaciju u kojoj se našao, a to je kako sada da ostanem nekako i politički živ i da predam Kosovo, u stvari već sam predao Kosovo, ali da ostanem i politički živ, a kako da me vole sada Rusi kada znaju da sam ja američki igrač i tako dalje, mogu kupim jedan orden. Tako se to završilo. Kontam da je plaćeno kao i ona nagrada za špagete u Italiji, zlatni lav za mir, ni manje ni više. Govori se o tome poslednjih dana kako će upravo pri poseti ruskog predsednika Aleksandar Vučić organizovati, odnosno vladajuća stranka, organizovati miting podrške. Pa ne, siguran sam da hoće. Evo, neka se skljate svi, mi ćemo se sklonimo, razumeš, taj dan, šta je to? To je četvrtak. Da, ok, 16. će biti miting koji će biti miting podsjećanja na Olivera Ivanovića. Da treba sad da pričamo i o tome ko je i kako ubio, kako stvari stoje, ne stoje dobro po Vučića. Može, doći će Putin jedan dan. Oni mogu da dovedu i milion svojih kretenskih članova, 700.000 koliko ih ima, da dođu da se klanjaju svom lažnom caru Aleksandru Vučiću i pokvarenom Vladimiru Putinu. Sve je to u redu. Oni to mogu da dovedu, ali to će se završiti. 18. će ponovo ulice biti slobode. Ne može on svaki dan da dovlači autobusima, da ucenjuje ljude, da im daje koliko je to sendviča, koliko je to pretnji, koliko je to mailova koje moraju da se pošalju toj Marvi koja izlazi i pružamo podršku gde god da treba. Naravno, dok je Putin tu, svi treba se pozatvoramo na gajbu, jer to je generalno opasno da dolazi takav lik ovde, ali pošto je ovaj bio kod njega 762 puta, može i ovaj da dođe ponovo. Jer u politici, kao što znamo, nema tu simpatija i ovoga i onoga, to je samo ko će kome da ga uvali, da se izrazim polu Vidojkovićevski. Tako sada ja kontam da imamo jednu ekipu koja očigledno je bliska Rusima u regionu, to su Grujevski, to je Orban, to je ovaj naš, on je sad odjednom bliži Rusima nego što je onima koji su ga dovukli na vlast, i imamo Putina koji dolazi u jedinu zemlju koju sme da dođe na evropskom tlu, osim ako nije svadba austrijske ministarke desničarske. Znači, eto, to je ono dolazak Putina. Provokacija Amerima. Tako da, ono, super, to sve treba Vučiću reći hvala, jer on je američki igrač koji se otrgao kontroli. Kada govorimo o protestima, da se vratimo na proteste, kada govorimo o proteste, ko sve protestuje? Da li su to građanski ili politički
protesti? Pa ja mislim da je to zajedničko, kao neka koalicija zajedno. Bila je koalicija zajedno i bili su građani. I protestovali smo zbog pokradenih glasova. Znači, ne zato što smo mnogo voleli Vuka Draškovića, Đinđića ili Vesnu Pešić, nego zato što smo glasali, pa neki čak i nisu glasali, ali sama činjenica da ti neko pokrao glasove je ljude isterala na ulicu. Sada činjenica da ljudi piju batine nekažnjeno, da im se, da se novinarima pale kuće za novčanu kaznu, da se ljudi osjećaju nesigurno, tera ih na ulicu na jedino mesto gde se osjećaju sigurno. To su ljudi, to su ljudi koji su, to su ljudi koji protestuju. Vučić može da spinuje do preksutra da priča o višoj i srednjoj klasi koja protestuje, zato što je to, naravno, apsolutna laž. Viša srednja klasa je njegova klasa, to su ovi džipovi koje vidite, bembare, mečke, ove nafrkane tetke i ono likovi s niskim čelima koje viđate po ovim, po shopping molovima, kako kupuju ogromne televizorčine. To je sve ono naprednjačka banda. Dakle, to je viša srednja klasa. Ona sigurno nije na ulici. Na ulici su ljudi, na ulici su ljudi koji brane demokratiju u Srbiji. Poslednja odbrana srpske demokratije je na ulicama. Nije to nikakva patetika, to je bukvalno tako. Super je da je tu i opozicija. Zna se da ja nemam ništa protiv opozicije i da najviše mrzim kada neko dolazi i poredi prethodnu i ovu vlast, jer one zaista nisu za poređenje, jer su sve prethodne vlasti posle Slobodana Miloševića bile u suštini demokratske. Ovo je autoritarna, diktatorska vlast već. Dakle, nije uopšte za poređenje. Kogod daje iz prethodne vlasti u koloni, skroz je dobrodošao. Znači, jer to je naš neki ono maksimum. Mi ne možemo izmisliti nove ljude. Mi, novi ljudi su svi zapalili preko. Ovi budući novi ljudi svi planiraju da pale preko. Prema tome nema. Imamo jedini izlog, imamo ove neke građanske inicijative. I tako, vidjet ćemo šta će bude kad Vučić raspiše izbore. Ko će te izbore da bojkotuje, ko neće, ko će hteti na njih da izlazi, da će ovamo, onamo, kakvi smo, ne treba... Kako su tvoje predviđanja u vezi toga? Pa nemam ja dovoljno informacija da bi mogao da pravimo od sebe budalu ponovo. Znači, samo treba nekako se držati svojih stavova i treba se držati ideje da Vučićev režim mora da padne. Dakle, to je ono osnovna stvar. Kakva će da bude strategija? Ja se nadam da, eto, u ovoj političkoj ponudi Saveza Srbiju kao, ajde kažemo, najsređenija i najmasovnija politička struktura u ovom trenutku, opoziciona ima neki plan. Da se neće, već su pokazali da ne mogu tek tako da ih razvale iznutra. Treba vidjeti kako će građanski pokreti da reaguju na eventualne izbore, jer oni nemaju veze, oni vole da se ograde, naprave sanitarni oklon od Saveza za Srbiju. Dakle, treba prosto vidjeti, trenutno su sada na protestima svi. Ima i građanskih pokreta i krov na glavu, mi ne dajemo Beograd i Saveza za Srbiju, a najviše ima građana. Dakle, u tome je stvar, jer i građani su i u Savezu za Srbiju i nezadovoljni građani su i među aktivistima građanskih pokreta i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su građanski protesti. Da ne zaboravimo glumce. Da, i naravno, glumci i bivši, ja ih zovem bivši slobodni građani. Pošto se deo one ekipe, zapravo svi nekadašnji apelaši iz apela 100 i neki slobodni građana, pa čak i sam pokret slobodnih građana se sada, kada je Saša Janković otišao u penziju, se priključio ovim protestima. Dakle, svi su tu. Oni su svi inače nagomili podržali Sašu Jankovića, tako da je dobro da su se i ovde preselili, ali vidim da i oni sami sebe ne žele više da doživljavaju kao neku formalnu strukturu, nego kao jedan od 5 miliona. I ja sam jedan od 5 miliona, ako ćemo tako. Da li će se šetnja i protesti intenzivirati, po tvojom mišljenju, kako će se odvijati u nekom narednom periodu? Pa evo, oni će se sad baš intenzivirati, jer imamo 12. sledeću, pa 16. sledeću, pa onda Putina, pa onda posle još jednu. Znači, sledeći vikend i sledeća nedelja će da budu opšti haos.
Samim tim će se intenzivirati, samim tim što su protesti uspevaju da i po najgore vremenu i po praznicima izlače podjednako dovoljan broj ljudi da ta kolona može da ode u bilo kom smeru, to je dobar znak. Jer Vučić paradoksalno nalazi se sada u situaciji da svojim, i ne samo on, nego cela njegova banda, se nalazi u situaciji da nas provociraju između dve subote u tolikoj meri da ne može nikako protest da splasne. Znači, može samo da se pojača svojim neprekidnim pojavljivanjem na svim kanalima. Ono što je on samom sebi napravio, on iritira normalne ljude koji izlaze na ulicu i u stvari tako samom sebi zabija autogolove. On bi morao da se skloni malo da odmorimo svi od njega, ne bi li protest nekako, on bi morao da u normalnu zemlju da bi protest splasnuo, ali to je nemoguće jer je Vučić nenormalan i njegov sistem je nenormalan i Srbija nikad neće biti normalna sa Vučićem na čelu. Ali kako se onda pisac Marko Vidojković snalazi u toj nenormalnoj situaciji i nenormalnom okruženju? Pa kako se snalazimo? Hoćemo sad da kukamo na Božić, šta? Nećemo da kukamo, da odem da izudaram glavom tu u zid. Ne, sada hoću I da... Neopatos. Eto, tako se snalazim, nikako. Znači, situacija je odvratna. Dobro. Ali, mislim, kad se nađeš u situaciji da matene živiš od prodaje svojih knjiga, onda te to tera da pišeš bestseller godišnje, što ja ne umem, ja umem da izbacim jednu knjigu na 2 do 3 godine. To je ono, tako je bilo od uvek, tako će biti u buduće. I izbegavam da to radim, izbegavam da se dovedem u situaciju da živim od prodaje knjiga, jer tu niko normalno ne živi od prodaje knjiga nigde u svetu više. Tako da, a novinarstvo je moja druga profesija, pa pogledajte kako se bavim novinarstvom, pa samo zamislite kako mi je. I tako da katastrofa je totalna, ali zato se i borim da nisam siguran da bi mi uopšte bilo bolje da sedim i da ćutim. Znači, ovo je nemilosrdan režim. Oni pamte, oni pamte daleko i nemaju milosti prema bilo kome. I mislim da svako ko je bio na prodaju, oni su ga do sada kupili. Ovo sad što je ostalo, valjda više nije niko na prodaju od nas, majko mu. A? Pa od nas koji smo ostali da se bunimo protiv režima. Mislim da svako ko je kupljen je kupljen. Svako ko je mogao da bude kupljen je kupljen. Zato što Vučić ima i njegov brat imaju jednu neverovatnu stvar. Imaju jedan ćup blaga, bez dna, koji su pokrali od nas. I znači iz tog ćupa mogu da se plaćaju i cepanje drva i sendviči i ovo i ono i milionče tamo i 200 miliončića za dve televizije i tako dalje i tako dalje. To je problem što se nalazimo u situaciji da oni imaju lovu za potkupljivanje svakog i nalazimo se u toj situaciji da moramo da budemo rešeni unapred, da nema prodaje i nema kupovine i nema tih para za koje mogu ovoj bagri da se prodam. Hajde da pričamo sada malo o novinarstvu u Srbiji. Kako traje ovo? Hajde da pričamo samo o tome. Divne teme. Zanima me tvoj stav o novinarstvu. Da li se sada novinarstvo svelo na Instagram, zapravo na internet? I ko su ti novinari koji i tekako greše u pravopisu? Neću ja da budem ta koja će kritikovati, ali želim da mi ti kažeš kakvo je novinarstvo danas u Srbiji? Novinarstvo na nivou nedeljnika je odlično. Dobro. Znači, NIN, Vreme i nedeljnik funkcionišu. Ali su zabranjeni uglavnom. Pa, dobro, oni postoje. Inače su nedeljnici, nedeljnici su uvijek bili, da kažem, svetliji deo novinarstva. Problem je u dnevnom novinarstvu gdje je ostao samo jedan dnevni list, a ostalo su stranački pamfleti, naprednjački pamfleti. Dobro. Stvar je u tome što dnevno novinarstvo je izgubilo bitku sa internetom. Relevantnost i brzina informacija je popuno više nebitna kad je reč o novinama. Ko ide na trafiku da kupi ujutru novine da bi čitao šta se desilo juče, mislim, ko niko. Penzioneri. I penzosi su na internetu. Svi znaju vrlo dobro šta se dešava. Samo odabirom novina gledaju kakva je situacija. Znači, dogod Informer laje da će rad, dogod Politika, dogod su novine ovake kakve su, oni imaju i televizije ovake kakve su, Raja ima presek situacije.
onog trenutka kada neko počne da talasa, ta će i Raja početi da talasa. Mm-hmm. Ovako dok on pokazuje svoju snagu držeći pod apsolutnom kontrolom sve televizije sa nacionalnom frekvencijom i skoro sve dnevne listove, to je danas suština novinarstva, pokazivanje moći. A ne informacije. I baba iz ne znam, Prigrevice, zna vrlo dobro, jer i ona ima neku komšinicu. To je čarolija interneta. Internet je nekad bio rezervisan za inteligentne, obrazovane ljude. Danas je sva stoka na internetu. Svi mogući kreteni su se nabili na internet i danas imamo jedno upražnjavanje direktne demokratije tako što gledamo na internetu gomilu mentola koji imaju svoje mišljenje. I koji ne prezaju. Misliš, što je čovjek gluplji, to ima veću potrebu da komentariše ono, u onim komentarima. Tako da je jeziva situacija na internetu, ali hoću da kažem da i oni najprimitivniji slojevi su došli do interneta, što znači da su došli do informacija u onom trenutku kada se dešava vest, oni je imaju. Eto, to je. Znači, ne treba nikom informer da bi bio informisan. Svi znaju, samo je bitno da li biraju da ih Vučić laže ili biraju da se protiv toga bore. Naravno da će većina, kada imaš 8 novina, od kojih 7 izađe sa Vučićevom reklamom za izbore na dan ono izbora, naravno će svi da budu fazon ok. Znači, Vučić drži se pod kontrolom. To on zato i radi. To su reklamni pamfleti. Gledajte me, ja sam moćan, ja imam love, imam urednike, imam neki papir od nekog jadnog drveta koje se negde seče, da bi onda završilo kao Informer ili Srpski telegraf. Znači, to je stvarno velika moć. Isto tako, pogledajte ovih 5 televizija sa nacionalnom frekvencijom, sve u isti glas pričaju u mom ordenu, koji sam dobio od Putina ili ne znam kakvim već sve glupostima koje pravim. Dakle, stvar je pod kontrolom. Onog trenutka kad neko zatalasa i on to vrlo dobro zna, onda će i narod reći čekaj, sve ovo što mi rekla ova baba od preko puta da ovi demonstriraju svake subote, što ja vrlo dobro znam, a se pravim da ne znam, sad odjednom sam videla tu vest na RTS-u ili sam videla na Pinku, to dolazi do apsolutnog poremećaja njegovog sistema vladavine. Dakle, ne pričamo o novinarstvu, novinarstvo je u nedeljnicima, novinarstvo je u istraživačkom novinarstvu, znači BIRN, CINS, KRIK i slični mediji, i da kažemo pojedine, kako bih rekao, Robin Hoodovske televizijske stanice poput ove Šapca i još jedva par na nivou Srbije, to je sve što je ostalo od novinarstva, ali više nije stvar u tome. Sada kada i ti ja možemo da uključimo live snimak na Facebooku ili na Instagramu, informacije su nam, hoću da kažem, dostupne svima. Samo je pitanje da li ćemo da izaberemo da ih primimo ili ćemo se praviti blesavi. I ko će šta da pogleda i ko će šta da pročita. Da, ima ljudi, biraju da ih žele da ih Vučić laže. Da, zbog čega? Zato što su pokvareni. Zato što, kao što sam malo pre rekao, dogod ih on uspješno laže sa dovoljno velikog broja svojih medija, znači da je situacija, znači da ne treba se talasa. Oni čekaju da neko tu poklekne, da se napravi rupa u njegovom sistemu, da ga neko izda, da ga neko proda od njegovih, da li od njegovog okruženja ili od njegovih medija, pa će onda početi da se kruni i ta podrška koju on ima. Ne smemo se zavaravati, ćemo baš vi sa naše, ili ovi sa Šapca, ili sa tebe Šapca, ili mi na ulici, da ćemo mi da baš srušimo Vučića. Ne, srušit će ga izdajnici u njegovim redovima, kao i Slobodana Milošević. Marko, imamo gledalca na vezi. Dobar dan, izvolite, ko ne se javlja? Dobar dan. Pozdravljam vas i vaše gosta. I htio sam samo da vam kažem, neka predloži da prilikom posete Putina našoj zemlji i predaje poklona gospodinu Vučiću, to uradi Mira Marković u saradnje sa ministrom odbrane gospodinom Vulinom. Hvala vam puno. Prijatno. Hvala vam. Hvala. Kratko, volim ovakve slušalce. Kratko, jasno i kvalitetni i dobri predlozi, originalni. Sasvim je moguće da će možda u nekom koferu Putin i dovući Miru Marković kao deo dila. Sutra kada ona osvane isto u nekoj crkvi, kao Svetlana Ražnatović na nekoj, ne znam ni ja, na onoj pričesti, jeli, da okaje sve svoje grehe, nemojte se čuditi. To je Putin doneo sa sobom u svom avionu.
da li su mladi možda na protestima trebalo da se pojavi u nekom većem broju? Pitam te, znam da ti ne voliš, ali se bliži si mladima, je li tako? Nego... Da, nisam baš mlad. Dosta dugo su te svrstavali u mlade pisce. To je zato što nema mlađih i dalje. Da. Je li i dalje nema mlađih? Ne vidim. Ne, jel? Nisam joj ne primećio. Tako da, ali sad sam se definitivno pisao srednje generacije. Što se tiče klinaca na protestu, to dosta zavisi, ja ne znam, iz vremenskih uslova. Mislim da je banalno, ali bojim se da je tako. Napisao sam bio jedan tekst za Buku gde sam nazvao ovu revoluciju matora revolucija, gde sam bio ispozivo, onako drugarski klince što ne izlaze i rekaoši da to nije njihova bitka, da je to bitka nas i onih proti kojih smo se već jednom borili. Ovo je kao neki drugi, kao, mi smo već jedan rat imali protiv iste ove bagre 90-ih, nekako smo nekim čudom uspjeli da ga dobijemo, sad smo u drugom ratu protiv iste bagre. Klinci, zaista, kogod se tu nađe, super, ali oni generalno nemaju tu šta da traže. Klinci kojima su širom otvorena vrata za bežanje iz zemlje, birat će najčešće, roditelji će ih terati, idi odavde. Znači, to je ta tragedija. Ja ću da idem na proteste, a ti, dete, idi u Švedsku. I to je ono što je pravilo u ovoj zemlji. Znači, nije pravilo da se, da nije ni u vreme... Videlo se da to ide, da mlađe generacije nemaju u sebi tog nekog borbenog duha i pre, kada studenti se nije kod čega. Pa ne znam, tako su vaspitene, to su te nove generacije, takozvani milenijalsi, ne znam. Oni su građani sveta, oni nisu građani Srbije, oni su matene odrasli sa društvenim mrežama na mobilnim telefonima, on njima mozak drugačije radi nego nama. I oni se s punim pravom doživljavaju građanima sveta, kao i svi ostali koji su njihovi godine, koji isto tako vrte mimove i najpametniji su kada treba da se sedi i da se bude kritičar na telefonu. Ali video sam baš bukvalno posle tog teksta, sigurno ne zbog tog teksta, da je na sledećem protestu bilo dosta klinaca. Dosta ih je bilo tih u ranim 20-ima, ajde kažemo se to. Zašto sam to pitala? Oni možda i ne pamte sve događaje vezane za 90-te, 2000-te, pošto je gospodin pomenuo Miru Marković. Zašto mi zaboravljamo brzo neke stvari i neke događaje? Ne zaboravljamo, mi sve vrlo dobro pamtimo, nego nikada nismo bili u većini. Nego je ta pokvarena većina u jednom trenutku zaključila da im se više isplati da Sloboda Milošević ne bude na vlasti, pa će oni da se primire, malo će da legnu, malo će se preobuku. Nadaće se da smo zaboravili, da smo im oprostili. Mi smo bili toliko srećni što je Sloba pao, ne sreći u smislu da smo skakali do plafona od sreće, nego talični što je Sloba pao, da nismo se ni potrudili mnogo da sve ono što je sa njim došlo, da mu zatremo svaki trag. Takozvani 6. oktobar i tako, kad se setimo kako se Koštunica ponašao gotovo odmah posle izbora prvih parlamentarnih posle 5. oktobra, jasno je bilo da nikakve većine tu nema. Da su samo Vukovi se preobukli u jaganjce, Slobodana Miloševića ovako, kao što će i Vučića, jel, vole da imaju tako nekog isturenog, dok su oni krali, mažnjavali, varali ovo, ono, Sloba je bio taj protiv koga smo se mi borili, na kraju je Sloba poslat u Hag, a oni su ostali, evo ih sad su se povampirili, samo što sad imaju novog Slobu, Aleksandra Vučića. I ono što će, nažalost, da se desi, ja bih volao da me budućnost demantuje, to je da kada ovoga ne bude, oni će opet da se svi pretvore u jaganjce i eto tako u krug. Ima li razlike između tog vremena dok je vladao Slobodan Milošević i sada Aleksandar Vučić? Ima razlike, mislim, ima prvo to su analogne 90-te, sad su digitalni, sad je digitalna... Digitalni je 21. vek. I nismo pod sankcijama? Nismo pod sankcijama, granice su otvorene, može da se ode. Da je moglo da se ode, da sam prvo nisam imao pasoš, jer sam izbjegao vojsko od 95. do 2002. Pa onda sankcije, pa onda vize. Znači, oni dobiješ pasoš, onda hoćeš da odeš u Mađarsku na 2 dana, oni ti da vizu na 2 dana. Znači, to je stvarno teror. Ono, neviđen bio. Da... koji te terao da ostaneš i da se boriš protiv u kavezu u kojom si zatočen. Dakle, a sada sad ti je ceo svet na izvolte. Ali to je uglavnom mladima.
Nama iz srednje i starije generacije je, bojim se, ostala, mada ima i matorih koji pale, znaš, u neku fazonu, čekaj, imam 50 godina, znači ostalo mi je možda još nekih, pa živio sam u Srbiji, znači još 10 godina maksimum imam, i daj da odem negde, bre, da živim po čovek i ovih poslednjih 10 godina vozim neki kamion po nekom ledu u Norveškoj, znaš, da malo osjetiš šta je normalan život, a ne da samo smrdim u Srbiji pod Vučićem, e. Tako da, okej, ali klinci su svi u fazonu, palim preko. Jer šta ću, zašto bi ovde kada on može da bude freelancer u Portugaliji ili ne znam ja šta može da bude gde ili da bude da pere dupeta nekim babama u Švabiji ili otkud znam, znači vrata su širom otvorena, a najteža i najtvrđa zatvorena vrata, to su vrata demokratije u Srbiji. Znači tu mora se iscimaš do maksimuma, tu je sve protiv nas. E takve borbe ja volim. Znači, kad je sve protiv nas, i stranci, i Ameri, i Rusi, i Englezi, i Evropska unija, svi su za ovog smrada, svi mediji su na njegovoj strani, sindičari su na njegovoj strani, pokvareni, potkupljivi narod je za sad na njegovoj strani. E, znači, šta drugo raditi nego boriti se? Prosto izazov je jači ono od mene. Tvoj način je borbe, rekao si da izlaziš na proteste, ali također pišeš kolumne gde mogu čitati tvoje tekstove. Pišem za Banjalučku buku, kolumne već više od godinu dana, iz Srbije sredom, tako da tu može da se pročita. To je uglavnom, dakle, iz Srbije sredom, tu se praznim. Je dobar loš zao, to je emisija u kojoj se također praznim. Bio sam čak i u par radijskih emisija koje su brzo potezno ukinute na Radio Laguni, tako da otko znam. A se dogodilo? Koliko... Povodio sam mesec dana sa Zlajom Živkovićem prisluškivanje ponedeljkom i petkom na Radio Laguna i objavili, to je, obavestili su nas da smo ukinuti 31. do 31. decembra više ne ide prisluškivanje, pa samim tim i prisluškivanje ponedeljkom i petkom u kom sam ja učestvovao bez obrazloženja. Objašnjenje? Bez obrazloženja. Mislim, Laguna je izdavačka kuća, ono, oni izdaju knjige i meni, tako da kontam da, ne znam, mislim, vidjet ćemo šta će biti u budućnosti, jer nisam ja tamo ni urednik, niti sam vlasnik, jer samo neko ko je volao da vodi program ponedeljkom, jutarnji, ponedeljkom i petkom, i slušalci su taj program voleli, a da vidimo u šta će to jutro da se pretvori dalje, nemam pojma. Možda su ljudi zaključili zašto bismo mi bili ono jedini informativni radio, a mi izdajemo knjige u stvari. Da. Zašto? Nema drugih. Knjiga je baš vam hvala. Kako se prodaje? Si li zadovoljan? Mislim, prošao je taj prvi talas. Mogu kažem da sam zadovoljan onim kako je išlo do sada. Otišao je 23.000 primjeraka. I dalje ide okej. S tim što, ono što me užasno nervira, to je što me društveni angažman bukvalno ometa u mom osnovnom zanatu, znači nemam ono, kad ću sesti da pišem, kako ću napisati drugu knjigu, to je veliko pitanje kad se zna da sam ja prepodnevni tip, a evo gde sad provodim prepodne i manje više i kolumnu pišem prepodne i dva jutra sam vodio na radio, ok, sad tu imam malo praznog prostora, odem na jedan ceo dan u Šabac, znači odem tamo na proteste, užasno puno energije, naročito kad se piše 11. knjiga, nigde ne pišem, moram da pišem tu knjigu, ali jednostavno, ja imam neki svoj ritam pisanja knjiga, gde znam da bi sledeća morala da izađe negde 2020. u proleće, recimo. I znam i šta će biti i sve to, samo treba sesti i naći vremena, inspiracije za pisanje. Bio je pakao i sa pisanjem je baš vam hvala, a sada sa ovim je pakao i pre nego što sam počeo. Bio je pakao i zbog promocije, je li tako? Imao si promociju samo na... Imao sam budžetske institucije samo u Kulturnom centru Šabac i u biblioteci Sombor. Ostalih 30 promocija su sve bile gerilske. Plaćali su ljudi iz sobstvenog džepa, nevladine organizacije, kafane i tako, bez zezina. To je to. Čak i jedan čovek koji je vozio kamion u Kanadi je dva puta platio moje gostovanje u Inđiji. Međutim, bez obzira što je on pokrio troškove tog gostovanja, onda tamo iđi nisu hteli da nam ustupe ni kulturni centar, ni biblioteku. I tako to su te stvari koje nekome koga percipiraju pogrešno mladim piscem, a u stvari ja sam prvi roman napisao s 25 godina, znači pre skoro 20 godina,
mislim, popuno mi je, kako bih rekao, stresira me. Zato se i borim u suštini, zato što živim za neka buduća vremena u kojima ću moći da se bavim svojim osnovnim poslom, jer mislim da je dovoljno sesti i pisati knjige i normalno funkcionisati, pisati kolumne i da nisi zabranjen. Već samim tim, ako možeš normalno da promovišeš svoje knjige, ono je mnogo lakše, ali ovde ne možeš. Nadamo se da neće biti tako i sa narednom knjigom. Marko, mnogo hvala na gostovanju. Poštovani gledalci, slede najnovije vesti, a mi se vidimo nešto kasnije opet u studiju.